Ćao, ja sam Andrea i danas ću da pričam o tome kako je to biti vegetarijanac na Balkanu. Vjerujte mi, nije uopšte lako biti vegetarijanac i to ne zbog toga što se vi odričete nečega da jedete, već zbog reakcije ljudi u vašoj okolini. Ja se inače trudim da ljudi jednostavno ne skontaju da sam ja vegetarijanac i kad odem na slave ili na rođendane, onda krišom onako izaberem samo salatu ili krompir ili nešto, čisto da ljudi ne bi skontali, jer kad skontaju, onda uslijedi milion pitanja i sad ću da vam kažem samo neka od pitanja koja ja stalno dobijam, tako da, hajde da krenemo. A, ti si vegetarijanac? Pozmi makar jedno pače mesa, ajde bona, neće ništa biti. Nećeš umrijeti, slobodno uzmi. Pa od vegetarijanske hrane u ovom restoranu imamo salatu, jako lijepu salatu. I ništa više. Čekaj, a šta ti uopšte jedeš? Kao salatu, od toga živiš? Šta uopšte vegetarijanci jedu? Nije mi jasno. Ja bih se prije ubila nego bila vegetarijanac. E, Andrea, mogli smo na ćevape, a? Smiješno. A, pa zato i jesi tako mala i žgoljava, vidi kakva si, pa nije ni čudo. Treba ti meso, trebaju ti proteini, vidi kakva si. Još ti mala, ajde. Nemoj se zezati, ajde, jedi to meso. A što jedeš biljke kad su i ona živa bića i imaju osjećanja? Aha. I ja sam tako jednom bila vegetarijanac 2 sata. Super ti je to, ali ja nikad ne bih mogla da se odreknem piletine. Ja piletinu jedem svaki dan. Hoćeš malo? A jel bogati, a šta bi ti radila da sad sretneš lava i da on hoće da te pojede? Misliš da bi te poštedio zato što si vegetarijanac? Lijepo je to što pokušavaš da uradiš, ali i treba poštovati lanac ishrane. Kako ti uopšte možeš da se najedeš bez mesa? Mislim, ljudi su stvoreni da jedu meso. A jel ti nedostaje meso? Ono, priznaj slobodno, ono, ako ti nedostaje. Mislim, neće nikom reći, ovo možeš ti uzeti malo, neće nikom reći. Kako možeš uopšte? I hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, onda ne zaboravite da lajkujete, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!